Učenici prvog i drugog razreda osnovne škole Dušan Jerković učestvovali su u maskembalu koji je priređen u okviru obeležavanja Dečije nedelje, što potvrđuje i učiteljica Tanja Lemajić. Ovaj maskembal je u sklopu Dečije nedelje i ostavljen je za kraj kao kruna svih onih aktivnosti koje smo imali tokom čitave ove nedelje. Zahvalila bih se ovim putem divnim roditeljima koji su se nama sređivali cijele nedelje, naročito roditeljima prvog i drugog razreda. Oni su nekako najviše učestvovali u svim aktivnostima u toku nedelje, a ovo što vidite danas to su likovi iz bajke, iz crtaća i svi oni omiljeni junaci njihovog detinjstva. Deca su više nego rado pristala da se maskiraju u svoje omiljene likove iz bajki i filmova, ali i iz stvarnog života. Ja sam se maskirala danas u princezu, ja volim da se maskiram. Zašto si se maskirala tako? Zato što volim crtani pipi duga čarapa. U čega si se ti danas maskirala? U Supermena. Zašto Superman? Zašto mi je omiljeni. Omiljeno mi da gledam pa skupio da kupim sebi ovo. Zašto doktor? Zato što mi Nina radi kao doktorka i onda mi ona dala ove stvari da obučem i ništa više. Volimo da se maskiramo, ja jako volim da se maskiram i da se preslačim, da budem svašta. Ja volim da se maskiram pošto šetamo kroz grad i tako. Inače, ovogodišnja Dečija nedelja održana je pod sloganom Svako dete srećnog lica čuva jedna porodica, a tokom proteklih dana organizovane su brojne aktivnosti posvećene pravima i potrebama dece, a maskembal je svakako jedan od najlepših načina da se Dečija nedelja završi.